Poštovani gledalci, pratite jutarnji program Radio Televizije Vranje i verovatno i sami vidite, studio nikad lepši nego sada. Naravno, u gostima su nam deca iz predškolske ustanove i vaspitači. Sa nama su Svetlana Radosavljević i Bojana Stojković, inače iz predškolske ustanove Naše dete, a povod je naravno Dečija nedelja. I kao što smo vas pozdravili, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam lepo. E, sada da predstavimo i ove naše glavne junake ovde u studiju. Hoćete nam reći kako se zovete? Da. Dunja, Andreja, Nastasija. Nastasija, dalje? Vuk, Pavle, Boris, Martin, Silije. E, tako, sad kad smo čuli kako se zovete, sa vama ćemo da pričamo, da vidimo kakve, da li vi znate šta su dečija prava i šta ste naučili u vrtiću. A najpre vaše vaspitače da pitamo kako ćete zapravo obeležiti ovu dečiju nedelju? Ova dečija nedelja održava se pod sloganom... Moje pravo da živim srećno i zdravo, dakle, bez nasilja, je li tako? Da. Promocija tolerancije je moto ove nedelje i zagrljaj će biti zaštitni znak našeg obeležavanja ove dečije nedelje. Zagrljaj kao širenje energije, kao širenje otvorenosti i prihvatanja različitosti. Ove godine Dečija nedelja je od 1. oktobra do 7. oktobra, a mi ćemo je obeležavati do 5. oktobra. Svaki dan je pun aktivnosti, različitih. Evo možda će koleginica o aktivnostima. O aktivnostima, da. I ove godine je pripremila veoma bogat sadržaj što se tiče aktivnosti, kako u vrtićima našim, tako i u gradu. Danas je krenulo sa otvaranjem, znači otvorena je Dečja nedelja, prvi dan je otvaranje Dečje nedelje. U vrtićima je održan niz različitih aktivnosti, govornih, likovnih, muzičkih i tako dalje. Uglavnom sve te aktivnosti su vezane za dečja prava. O tome će vam deca reći, oni su to već danas radili. Takođe, ugostit ćemo i pozorište Više od igre iz Beograda. Oni će deci odigrati baletsku jednu predstavu Crvenkapa, tako da ćemo se družiti s glumcima iz Beograda, što za decu predstavlja posebnu radost i posebno zadovoljstvo. Drugi dan Dečije nedelje je pod mostovi među generacijama. Tog dana u vrtiće nam dolaze bake, deke, roditelji, tako da ćemo pokušati da decu bar na trenutak odvojimo od savremene tehnologije, od pametnih telefona, računara, tako da ćemo se družiti, igrati onih tradicionalnih igara, jer je cilj na ukazivanje značaja igre, koliko igra značajna u odrastanju svakog deteta. I komunikacija, naravno. Upravo između različitih generacija. Generacija, tako je. Treći dan Dečije nedelje jeste otvoreni dan kada se deca druže sa predstavnicima lokalne samouprave, tako da će naši gosti biti gosti iz lokalne samouprave kojima će deca ukazati na njihove želje, potrebe, ukoliko su mogućnosti, naročito da nam pomognu možda uređenju našeg vrtića, grada, šta je ono što bi deca želela da u našem gradu jednostavno bude lepše i da bolje za njihovo odrastanje. Za njihovo srećno odrastanje. Tako je. Četvrti dan je pod motom Zagrljaj za odrastanje. Već danas svi koji su ušli u naše vrtiće mogli su da vide jedan transparent na ulazu u svim vrtićima koji glasi: danas zagrlite nekog, ne štedite na zagrljama, i zagrljaju su besplatni. Tako da imamo niz fotografija koje ćemo uraditi, izložiti u vrtićima, to su zagrljaje između dece, između zaposlenih i tako dalje. Znači, cele nedelje traje ta akcija. Tako da će u četvrtak poseban akcenat biti da i imamo jednu interesantnu akciju koju koleginica Ajde Svetlana da voli, cencu. Jedna ulična akcija. Pa to je nešto novo, evo, što smo u ovoj Dečoj nedelji. Planiramo da izvedemo decu na šetalište i da nudimo zagrljaje. Da vidimo koliko će ljudi biti otvoreni da se grle sa decom, odnosno da tu toplu energiju prenesemo jedni na druge.
Mi sada ovom prilikom pozivamo građane da dođu, da u što većem broju izađu da... Jel će to biti na šetalištu? Biće na šetalištu, možda i u gradskom parku, vidjet ćemo gde je frekvencija ljudi najveća, ali će to biti jedan izazov za sve nas da vidimo koliko smo spremni da se otvorimo i da se zagrlimo, jer zagrljaj mnogo, mnogo govori o nama koliko smo otvoreni, da ga primimo i da ga damo. Ovi mali ljudi, veliki ljudi zapravo, su sigurno tu najotvorenijeg srca i spremni su na tako nešto, a stariji, pa moramo da učimo mnogo od njih. Evo da ih čujemo, da li možda zna neko od vas koja su to dečija prava? Da čujemo. Dečija prava su za igranje. Možete slobodno da se igrate, jel tako? Pa onda šta još? Dečija prava su da se družimo. Je li tako? Pa naravno da se družite. Šta još? I dečija pravila su da crtamo. Pa i da crtate, i da pevate, i da se igrate, i da se grlite. Je li tako? Da. Pa naravno. Recite mi, da li ste nešto u vrtiću? Prvo recite mi kako se dopada ovde vama kod nas. Jel vam se sviđa u studiju? Lepo je. Jel da? Da. Sviđa vam se? Da. Sigurno? Da. E sad, pošto vam se ovde sviđa, ko bi hteo da nam izrecituje neku pesmicu? Ja. A, pa divno, pa vi svi znate neku pesmu, da li ćemo imati dovoljno vremena? Hajdemo da čujemo i neku devojčicu. Jel prepuštate njima prednost da nam makar prvo jedna devojčica nešto kaže? Jel da? Da, isto znamo. Pa onda, aj neku drugu devojčicu. Hoćeš ti da nam ispričaš jednu pesmicu? Pa, ja sam došla s njim. Jel da? Oni znamo, ja i oni znamo istu pesmicu. E pa, ajte. Ajte zajedno. Mama ima poljubac što leči, tata ima smirujuće reči, sestra ima pogled koji blaži, a brat ima zagrljaj što snaži. Šta ja imam? Bogatstvo najveće, mnogo pažnje, ljubavi i sreće, puno srce i osmeh na licu, jer ja imam sjajnu porodicu. Svaka vam čast, pa to je zaista tako divno uvežbano. Hajte vas dvoje. Hoćete da priđete malo bliže ovde i da vas čujemo. Okrenite se prema kameri, vi ste sada ovde nastupate, hajdemo sad vas dvoje. Jel možeš da držiš mikrofon? Ja sam dete, imam pravo da rastem lepo i zdravo, da se kupam i zube perem, a ne da me ne biju i da se derem. Moje je pravo da srećno živim, kad porastem detinjstvo da se divim. Dečija radost, to je moje pravo, da živim srećno i zdravo. Svaka vam čast, zaista ste predivno to naučili. Ko još ume da izgovori neku pesmu? Hajdemo da tebe čujemo. Dobar drug ti vredi više, i od sunca, i od kiše, i od šume, i od hleba. Dobar drug ti uvek treba, kad naiđu brige mnoge. Nema leka osim sloge, i u dobru i u bedi, dobar drug ti zlata vredi. Ako imaš dobrog druga, nevolja će brzo proći, kad naiđu bolest tuga, drug će bez poziva doći. Drug će uvek naći reči, tvoju tugu da izleči. Pa tako je, naravno. A da čujemo tebe, Vuk, je li tako? Ne. Kako ja se sam, zoveš? Ja sam Pavle. Pavle. Ja i oni znamo istu pesmicu. Jel da? Istu Isti smo iz vrtića. Iz kog ste vrtića? Pčelica. Dakle, iz Pčelice. Ovo istu pesmu. A vi ste iz vrtića Dečija radost. A recite mi, još tebe nismo čuli, jel tako? Koju pesmicu, sa kim ti možeš da kažeš? Hajte, dođite ovamo, dođi. Dođite bliže meni i da vas čujemo. Brže, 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 dođite ovamo. Okrenite se prema kameri, ja ću da vam pomognem. Hajte sad. Imam pravo da živim, imam pravo da dišem,
prirodi se divim, učim da čitam i pišem. Nepravdi stavljena tačka, čuj me odrasle svete, neću da budem igračka, hoću da budem dete. Pod nebom plavim i sivim i suncem koje me greje, imam pravo da živim i da se igram i smijem. Bravo! Bravo i za vas dvoje. A sada nam ti reci, s obzirom da tebe nismo čuli da recituješ, reci nam kako se tebi sviđa sada ova dečija nedelja kada ćete moći tako lepo da se družite, da imate razne aktivnosti. Je li to u vrtiću onako lepo, drugačije malo? Da. Sviđa vam se, je li tako? Aha. A kaži mi kako ide tamo u vrtiću igranje, jel se ponekad posvađate? Pomalo. Ali sve to brzo prođe. Mhm. Uh-huh. Sve to brzo prođe, uz igru, je li tako? Aha. I učenje pesama. I sa kim se najradije družiš tamo u vrtiću? Sa Dunjom. Sa Dunjom, odlično, zato ste i zajedno naučili pesmu. Aha. Svaka čast. A kaži mi, iz kog si ti vrtića? Iz Pčelica. Iz vrtića Pčelica. I kako je u vrtiću Pčelica? Jesu dobri vaspitači? Da. I jel organizuju lepe igre za vas? Da. A šta najviše voliš, da pevaš, da recituješ ili da crtaš? Najviše volim da crtam. Da crtaš, je li tako? I da se igram. I naravno da se igraš i da se pripremaš na taj način da, za školu i da se za lepa druženja dalje. Da. Svaka vam čast, tako ste lepi, toliko ste nam ulepšali studio. Hvala vam što ste došli ovde danas, a mi ćemo da dođemo onda i kod vas da vidimo kako se vi igrate i družite. Jel može? Da. Hvala vam. Mi smo spremili male poklone za vas. Jel možete da pokušate? Njihove crteže, pa da. Ovde imamo jedan crtež koji je zaista prelep. Evo kako to rade deca iz predškolske ustanove. I zaista možemo i mnogo od njih da naučimo sa ovim crtežima, jer ne samo da lepo crtaju, nego tu može da se mnogo što spozna iz njihovih crteža, kako oni vide nas odrasle. Jeste. A pošto je ovaj čitava nedelja u znaku zagrlja, ja bih zamolila decu da se svi zajedno zagrlimo, jel možemo? Dođite sa ove strane, zagrlimo vas pitanje. Ajte svi oko nas i da se svi lepo zagrlite. Vi, vas dvoje, jedan se tako, veliki pošto zagrlje. Se toliko družite, lepo zagrlite se. Joj, kako. I dođite da se grlimo na šetalištu bliže nama. Jer kažu da zagrlje leči i da kada nekog zagrlimo, produžimo život za jedan dan. Tako, naravno, ja mislim da je ovo najlepša slika koju možemo da vam pošaljemo, poštovani gledalci. Ostanite i dalje uz jutarnji program i zapamtite, zagrljaj leči, to je sigurno. Mi ćemo i dalje biti sa vama i sve do 11 sati. Hvala vam još jednom. Hvala svima vama što ste bili ovde. Hvala.